Iako je bio odbrambeni fudbaler, treneri su mu često davali da šutira penale. Bio je jak, a miran. Odlično se nosio sa pritiskom. Sada je trener i isti je takav. Samo što je tu svoju mirnoću i samopouzdanje preneo i na ekipu. Za dva meseca je od Partizana, koji sa strahom ulazi u svaki meč naše lige, napravio tim koji dva puta u sedam dana pobeđuje sedmoplasirani tim Nemačke Bundeslige. Dobroveče, ja sam Gorislav Papić, a gost OK večeras Gordan Petrić, trener Partizana. Gospodine Petriću, dobroveče, dobrodošli u emisiju. Dobroveče, hvala. Gospodine Petriću, šta ste uradili ovim fudbalerima? U mom poslu se kaže da sve novine liče na svog glavnog urednika, sve televizije liče na urednika televizije. Kako je ovaj tim tako brzo počeo da liči na Gordana Petrića? Pa ono što sam uradio, pustio sam ih da igraju fudbal i dao sam im mogućnost da pogreše. Ali se zna crvena linija dokle mogu oni da idu. Pre svega kad smo došli, igrači su bili dosta nervozni. Od treninga do treninga, od utakmice do utakmice, oni se polako opuštali. I to se pokazalo ove dve utakmice proti Kelna. Ali nije samo proti Kelna, bilo je nekih utakmice i pre Kelna. Znači, generalno sam ih pustio da pogreše, oni su živi ljudi, krvi i mesa. Tako da nisam vršio pritisak na svaku izgubljenu loptu, na svaki pogrešan pas. Vremenom su oni polako sticali to samopouzdanje i pokazuju ovo što pokazuju. Ali ono što je vrlo bitno, to su isti igrači kao što su bili pre godinu dana, pre šest meseci. Tako da je možda i taj neki odnos sa njima dao rezultat ovo što sve dešava. Zbog vas sad kažu i rukovodstvo Partizana sme slobodno da ode u kafanu. Ceni li vam to? Pa ne znam ni da li su išli ni pre nego što sam ja došao, a možda sad izlaze malo više. Ali ja, kad sam došao u Partizan, rekao sam da sam ja samo koncentrisan na slučionicu, na igrače. Šta se dešava, da li neko ide u restoran, da li neko ne ide u restoran. Ne, ja sam mislio na ove koji odlučuju, nisam, znate vi na koga sam mislio. Pa znam, ja mislim na njih, ali ako je to tako, ja im želim svaki ručak da bude prijatan. Kao fudbaler, kad ste bili, nije vam se dalo da odete u Nemačku. Dva puta ste bili, čini mi se, onako skoro pa potpisali, niste otišli, ali protiv Kelna, protiv Nemaca, kao trener, odlično vam ide. Pa bilo je to, ne znam odakle vam ta informacija li je tačna. Kako se zove, posle vraćanja iz Švedske 92. bilo je ponuda da ja pređem u jedan klub kao što je bio Nürnberg u tom trenutku, koji je bio dominantan, mislim dominantan, bio i u vrhu nemačkog fudbala. Nije se desilo. Posle sam otišao u Škotsku i nije mi žao što sam igrao 9 godina u Škotskoj. Zanimljivo je kako ste otišli u Škotsku. Kažu da bi Partizan dobio neke pare od obeštećenja. Mora je Žarko Zečević da vas pobedi u basketu. Pa i to, i tu informaciju imate. Tako da, tačno je. Pričalo se i o tome da sam ja bio dobar košarkaš. I ja sam bio stvarno dobar košarkaš. Mnogo bolji košarkaš nego fudbaler. Ali igrao sam protiv gospodina Žarka Zečevića. Što je Zeka bio profesionalni košarkaš? Pa jeste, ali u tim trenucima kad smo igrali imao je neke godine kao što ja sad imam. Tako da sam vodio 20-18, ali na kraju sam ga morao pustiti zato što su njegovi prijatelji gledali i nije fair da jednog generalnog sekretara pobedite, tako da ima posle provokacije svojih drugara. Ali Partizan je onda zbog vas dobio novac, ili tako? Jeste. Kažite mi, kad već pričamo o toj košarkaškoj vašoj karijeri, vi ste trenirali košarku sa Slobodanom Šarenicom, mojim kolegom. Jeste. Kakav je Šareni bio košarkaš? To niko ne zna. Odličan je bio košarkaš, ali on je više meni pomagao u tom nekom pick and rollu da ja dam toliko koševa kako je on pričao, ali je tu bilo par momaka koji su igrali košarku na Karabormi. Između ostalih bio je i ministar Antić, tako da i on bio dobar košarkaš. Saša Antić koji je sad ministar. Da, da. Bio je Limun sa Sport kanala, tako da je bila jedna dobra družina gde smo se mi bavili košarkom i uživali u tom sportu, ali Šarenac bio dobar košarkaš. Ali ipak ste vi, kažu, davali 40-50 poena. Pa dobro, oni su igrali za mene, pravili su mi blokove, tako da sam ja imao mogućnost da dam toliko poena. I onda odjedan put rekli ste dosta je košarke, odoh da igram fudbal. Nisam ja rekao, pokojni tata je rekao. Pošto Čikaca, trener OFK Beograda, završio sa svojom generacijom i to je bila generacija Mita Mrkele. Mita je stariji od mene 4-5 godine i onda je trener Čikaca završio generaciju svoju i gledao je nove mlade igrače da počnu da igraju za OFK Beograd. Između ostalog, on je išao po školama, tako se nekad i radilo, tako su i nalazili talente.
bio u školi, gledao kako igram futbal, saznao da ja živim. Posle jednog treninga košarkaškog došao sam kući, vidio sam nepoznat čoveka koji sedi s mojim tatom. Pozdravio sam se, posle pola sata tata me zove i kaže od sutra treniraš futbal. Tako da sam ja trenirao ujedno i futbal i košarku. Košarka je uvek bila uveče po salama, futbal je bio da li pre ili posle podne, zavisno kako idete u školu. A utakmice su bile subotom je bio futbal, nedeljom košarku, tako da sam ja igrao uporedno godinu dana i košarku i futbal. I posle nekih 2,5 godine, kad sam počeo trenirati futbol, zaigrao za prvi tim AFK Beograda. Znači, ovo što sad klinci treniraju, ne znam, jedva hodaju, počinju da treniraju. Vi ste, kad ste počeli, tek u 14. i 15. i odnosno? 13,5-14 godina sam počeo da treniram AFK Beograd u futbol i eto, za 2,5 godine sam postao prvi timac. A kad pomenuš taj AFK Beograd, možda je red da pomenemo. AFK Beograd je tim koji je nekad pobeđivao u onom kupu sremskih gradova i Juventus. Danas AFK skoro da ne postoji. A mnogo je vas AFK-ovaca na bitnim pozicijama. Mislim, mnogo velikih igrača. Samo pogledamo ove sadašnje generacije koji su nedavno igrali od Baneta Ivanovića, Kolarova, Duška Tošića. Pa, jedan od... Terza je u Zvezdi, Zvezdan Terzić. Jedan od ljudi koji je, kako se zove, i pokušavao zadnjih godina da vrati AFK Beograd na stare stare, to je pokojni Ilija Petković, nažalost, preminuo pre 2 godine. I ja sam bio u toj nekoj priči da pomognem AFK Beogradu. I mi smo spremni, bivši AFK-ovci, da pomognemo onoliko koliko možemo. I šteta je za jedan grad da klub kao što AFK Beograd je u ovakvoj situaciji. To je sve na nekoj organizaciji. Ako se neko uzme tog posla i pokuša da organizuje, mi svi AFK-ovci smo spremni da pomognemo. Dok dođe do toga, mi smo tu da čekamo ko će nas možda pozvati da pomognemo na pravi način. Tako da je šteta. AFK Beograd uvek ima mlade igrače, uvek ima talentovane igrače, uvek ima igrače koji igraju za reprezentaciju. I žao mi je kad odem na AFK Beograd, kad vidim kakvi su uslovi, da bar malo se ne sredi da bi neka nova deca došla da igraju to. Sad, nažalost, na stadion se taj više odlazi u kafane nego na utakmice. I nekad je bila kafana Romantičar. I danas imate? Da li se zove i dalje Romantičar, ne znam, ali svi smo mi išli u Romantičar na dobar ručak i na dobro druženje. Vi ste deo one, pomenuli ste da ste reprezentativac, bili deo one čuvene generacije omladinskih prvaka sveta iz Čilea, Čileanaca. Tad ste upoznali Peđu Mijatovića, Prosinečkog, Šukera, Bobana, Jarnog, da ih ne nabrajamo, nabrajamo sve. Ko je bio najbolji igrač s kojim ste igrali u životu? Je li to možda Predrag Mijatović ili Paul Gascoigne? Ko je bolje? Peđa ili Gaza? Pa ta igrom slučaj, ja sam bio u toj generaciji Čile i od tada počinje neko naše biti sanje u futbolu. To nam je bio početak i to nas vodi kroz ceo život. Te igrače, to ste spomenuli, Prosinečkog, Bobana, Jarnija, Lekovića, Brnovića, ja sam s njima igrao i pre nego što je Čile igralo se u Čileu. Peđu sam prvi put upoznao, možda 2 nedelje pre odlazka za Čile i to je bilo čudna jedna priča. On je došao iz Titograda, ne iz budućnosti, gde se pojavljuje... AFK-a Titograda, gde se pojavljuje igrač za koga niko nije znao. I odmah se videlo da je vrhunski talent. Evo, od tog dana kad je došao na pripreme, znači 2 nedelje pred Čile, mi smo postali drugari, prijatelji, sad smo prijatelji i verovatno ćemo ostati do kraja života. Znači, Peđa je jedan od igrača s kojim sam ja igrao, koji je vrhunski igrač. Bilo je tu igrača proti kojih sam igrao, sigurno koji su bili vrhunski igrači, ali klubski neki igrači, to pre svega Peđa, Milko Đurovski, Paul Gascoigne i ako bi upoređivao koji od njih možda najbolji, teško da mogu da nađem neke nijanse da nisu sva trojica vrhunski igrači. Je li Paul Gascoigne bio, pošto smo pominjali kafane, jednako zanimljiv u kafanama kao i na terenu, ili je to već malo mit kad je već došao u Glasgow Rangers kad igrao s vama? Pa nije. Gaza ko ne zna šta se sve dešavalo. Ja pričam o danima u Rangersu. To su 4 godine. On nikad nije imao
slobodnog trenutka. Stalno su bili novinari oko njega. I mi smo na Ajbroksu imali, kad smo dolazili na stadion, imali smo glavni ulaz, ali Ajbroksu ima nekih 24-26 ulaza što se tiče kad je utakmica. I on je stalno menio ulaz, stalno su ga čekali novinare. Tako ga kažu da je Gaza u tom trenutku bio alkoholičan, nije. I on malo da popije čašu vina, dve čaše vina, svi su govorili da se on opija. Ali je stalno bio nekako pod stresom. I kad ste pod stresom i malo da popijete, to ode u nekom drugom pravcu. Tako da, šta se sad dešava sa Gazom, žao mi je. Čak sam i pokušavao da ga dovedem ovdje u Beograd, da bude u nekim emisijama, ali nikako nisam uspeo to da uradim. Kažete mi, kad ste igrali, kad ste, evo sad gledamo neke vaše slike iz igračkih dana, vidimo Predraga Spasića i Fadilja Vokrija tu iza vas. Kad ste igrali, jel ste mogli da osjetite ko će od vas na terenu jednog dana biti trener? Ima mnogo uspešnih trenera među vama. Mislim, verovatno Jokanović, Slaviša Jokanović, kao vaš bivši saigrač, trenutno možda i najuspešniji. Pa svi mi kao igrači smo razmišljali da ostanemo u fudbalu. Neko da bude na terenu, neko da bude menadžer, neko da bude funkcioner. I dan danas igrači koji igraju razmišljaju da ostane u fudbalu. Da li se pričalo o tome da li će neko od nas iz slačionice biti u tom trenutku? Ne. Ali evo situacija, ako me pitate već, to situacija gde sam ja prvi put, kad mi je neko rekao da mogu da budem trener i eventualno se bavim ovom poslom, to je Dik Advokat kad je bio trener u Rangersu. Igrala je Srbija-Holandija, to je čuveni penal kad je Peđa promašio. I pošto smo bili mi na pripremama i pričali smo i u toj nekoj priči, posle nekih dva sata kad se završila utakmica, on mi je bukvalno rekao ti imaš nešto u sebi, ti možeš da budeš trener. Šta je on tada osetio, šta nije, to stvarno ne znam i ne sjećam šta smo mi toliko pričali. Ali svako od nas koji je bio bivši igrač sigurno da ima početnu tačku dobru, da može da bude trener. Kažu da je recimo sad i trener košarkaškog kluba Partizan Željko Obradović, on je sve suprotno od vas, bar kada je temperament u pitanju. Iako, naravno, Željko je jedan od najvećih trenera u istoriji, ali kažu da je on, i kad je bio trener, već zapisivao, da je već se, kad je bio igrač, već se pripremao da bude trener. Svi mi u principu to zapisujemo. Da li neko manje, neko više, ali sve te neke treninge što je radio i pokojni Ivica Osim, i Tumbaković, i Gola, i Moca Vukotić, pokojni i treneri po Škotskoj, sve sam ja to negde zapisivo. Ne u tolikom obimu da zapisam svaki trening, ali sve ono što je bilo zanimljivo smo zapisivali. Pa i ovi današnji igrači, da ih ne spomenu, zapisuju sigurno neke treninge i verovatno postoji ta želja kod njih da postanu treneri. I ja generalno sve igrače koji su već blizu završetka karijere pritiskam na neki način da upišu te licence kad god imaju slobodno vreme da ne čekaju. Naprimjer, ako gledate mene, ja sam za ostatku nekih 8 godina u odnosu na Slavišu Jokanovića koji je završio na vreme. I on je od 2007. trener. I ako ga pitate šta je, kojim poslom se bavi, on je trener, fudbalski trener. Tako da... Evo vidimo Jokara, odnosno vas i Jokana zajedno na nekoj fudbalskoj utakmici. Pomenuli smo te reprezentacije. Vi ste, kažem, kao Čileanac igrali, nabrajali smo sve te igrače. Jedan od njih je bio Robert Jarni. S druge strane, kum vam je Zoran Bata Mirković. Jeste ikad s obojicom pričali o onom čuvenom duelu njihovom na Maksimiru? Oni su igrali zajedno u Juventusu i koliko ja mogu da procenim iz te priče, Bata je reagovao onako kako svaki čovjek reaguje, videvši njegovu facu Jarnijevu ispred sebe, a igrali su do juče u Juventusu, to je za njega bio veliki udarac. Sad, zašto je Jarni to reagovao tako? Ja znam zašto je Bata reagovao i postoji tu jedna anegdota. Kad se sve to izrešavalo, Bata se nije ni tuširao, koliko ja znam u slučajnici, dok se nije završila utakmica, samo je slušao šta se dešava na stadionu. Kad se završila, između ostalog, Slaviša Jokanović, drugi kum je došao i samo je prokomentarisao ono lalinski njegovo, neću da kažem sad na televiziji šta je rekao. Pa kažete, slobodno. Pa rekao, tako si ti budala, ali u nekoj šali, tako da... Sve se dobro završilo i zašto se to desilo na toj utakmici, to najbolje Jarni može da kaže. A sa Batine strane što se desilo, to je potpuno ljudska reakcija i nikoga ne krivi, pa nije. Bata je imao jednu vrlo zanimljivu izjavu pre neki dan. Mnogi kažu da je potpuno pravo. Gordan Petrić onako odlazi sa stadiona, malo onako visok ste čovek, hodate u tom trenutku rukama u džepove, malo nezgrapno i kažu mnogima ste tad zaličili na Ivicu Osima. Najviše je naravno po tome kako vaša ekipa igra.
Pa možda sam, kako se zove, građom i stasom ličio na Ivicu Osima to već. Ali ja sam rekao da će mnogo vode proteći Dunavom i Savom dok ja budem blizu Ivice Osima. Ali ne Ivice Osima, nego svih trenera koji su mi trenirali. Ovo je za mene tek početak i vrlo je bitno... Kako je Švabo bio kao trener? Švabo je bio specifičan. On u nekih pola sata ti sve objasni kako igra protivnička ekipa, kako igra igrač, protiv koga ti igraš. Malo te ne ti uprosti sve stvari. Ali je bio nekad težak i naporan, kada kažem težak i naporan. Njegovi treneri su bili mnogo jaki i kad uđe u taj ritam treninga, ti treneri traje nekad i po dva sata. Tako da je čovjek koji ti sve objasni, koji ti sve svađaće, ali pre nego što je došao u Partizan, on je radio mnogo godina pre nego što je došao u Partizan. Tako da je mnogo utakmica, mnogo treninga ispred mene i samo je pitanje da li ću se ja posvetiti fudbalu kao što se on posvetio i da li ću se dati fudbalu. Pa to ne znam, to sve zavisi od mnogo stvari, jer nikad ne znate šta vas čeka sutra, šta vas čeka u životu. Za sada ja uživam u ovom poslu i kad sam došao rekao sam da sam potpuno rasterećen, da nemam nijedan problem. Da li ja bio danas trener ili sutra ne, ja radim onoliko koliko mogu, maksimalno i pokušavam tim igračima da pomognem na način koji ja mogu da pomognem. Nekad to uspeva za sada, da li uspeva to će drugi da procene. Ali generalno ja uživam u poslu, tako da ja i dalje spavam 8 sati, ne spavam 4 sata kao neki treneri kad postanu treneri i dalje igram padel sa drugarima. Mnogi vaši, sad sam prekinuo, ali mnogi vaši prethodnici na tom mestu čini se da ih je pritisak slomio, a vi delujete kao da ne možete, i verovatno ne možete ništa da izgubite, vi ste došli da radite ono što najbolje znate. Pa generalno ja sam i tako i privatno, ali kažem, prošli smo, vi ako pogledate, evo, sad imam tu slobogu da kažem Pixi, mogu da ga zovem Pixi. I on ima, kako se zove, neko slično razmišljanje koje, ali mi smo sve to prošli. Igrom slučaju, ja sam prošao i kao igrač i kao funkcioner. Bio sam, ajde, prvi i drugi čovjek kluba, dve godine jednog velikog kluba kao što je Partizan, sad kao trener. Sve što ovi igrači prolaze, mi smo to prošli mnogo puta. Ja sam prošao mnogo puta, tako da nemam ni jedan... ne imam problem u životu, tako da znam da radim pošteno. Da li nekad grešim? Da. Da li ću grešiti? Verovatno hoću. Ajde možda redi da porazgovaramo o tim igračima. Ipak zaslužili su da krenemo od odbrane. Vi ste bili naravno odličan odbranbeni fudbaler. Sad je tu ovaj mladi fudbaler Svetozar Marković. Tu je i ovaj crnogorski reprezentativac Vujačić. Vujačić, otkad ste vi došli, igra kao... Kao da je vaš bivši saigrač Buda Vujačić se vratio. Oni su neki rođaci, verovatno. Verovatno je on dosta povukao svog rođaka Bude Vujačića. Ali ne samo njih dvojica, tu je Saničani, tu je veoma talentovan igrač Ilić, ako pričamo već o centar halfovima, koji je budućnost Partizana. Samo je pitanje kada će on dobiti prostor da pokaže sve to. To je proces sa mladim igračima i oni moraju da budu strpljivi. Mi imamo i odbrojni igrače kao što je Filipović, Živković, Urošević. Tako da tu nema mnogo razlike između njih. Samo se je pustilo. Ima mladih igrača kao što je Šehović, kao što je Petković, kao što je Baždar. Da ne nabravim, da nekoga ne zaboravim, Mali, Jovke, Terza. Sve su to igrači koji imaju kvalitete. E sad, šta se desilo da oni opet pokazuju ono što su pokazivali možda prošle godine? To je... Neko će reći da nikad ovo nisu pokazivali, da igraju nikad bolje. Dobro su igrali, dobro su igrali oni prošle godine svi. Samo što su se sad opustili i napravili su jednu atmosferu. Ja sam im rekao par navrata i za toga i stojim. Da ne dozvole nikad više da se iko igra s njihovim imenom i prezimenom. Jer oni moraju da čuvaju tu sebičnu atmosferu, moraju da idu stalno dokazivanje. Jer opet ja i pokušavam da im prenesem neke naše priče, iskustva. Kad sam došao u Rangers, meni Richard Goff, koji je bio vrhunski igrač, reprezentativac, 70 puta igrao za škotsku reprezentaciju, igrao 12 godina za Rangers. Bez njega ja sam 20-30% bio slabi igrač kad on ne igra. On je u jednom trenutku... Takvi su običaj. On te vodi dok ti ne uđeš u taj sistem. Ne samo mene, nego sve nove igrače. I kad mi je rekao tvoje telo je tvoja banka, ja sad to dok prevedem na engleski, šta je on to hteo da kaže? On je rekao, dok god budeš mogao da igraš, da budeš spreman, ti ćeš
obezbeđivati za svoju porodicu normalan život. To je istina, to oni treba da shvate. Dokle god budu mogli da igraju, da igraju, dokle god budu mogli da se dokazuju, da se dokazuju, ili oni igraju, pre svega to im je obaveza, posao od toga žive, za novi ugovor, za novi transfer, tako da se sve na kraju krajeva svodi na to da oni obezbede sebi život posle biticanja u fudbalu. Što nije lako, ali mnogi, većina, ako možemo reći, fudbalera se ne snađu posle igračke karijere. Pa i to smo pričali, posle fudbalske karijere imate puno vremena, kad završite, pogotovo kad igrate u velike klubove, to vam stalno novac dolazi, premije, rate, plate i sve mislite da to sve što leti možete da uhvatite, ali mi završavamo karijeru negde na pola života, to je za nas novi život, ko se ne snađe, ima velike probleme, ali opet imaju šanse da posle karijere, ako naprave dobre karijere, da ostanu u nekom normalnom biticanju i pre svega da postanu domaćini. Kad kažem domaćini, da oni sami sebi organizuju život i da budu pravi domaćini. Čini mi se da je ključni igrač vašeg tima, Bibras Natho, on je praktično sve od njega potiče. On čini mi se da je ono vaša produžena ruka na terenu. Možemo, cinik bi rekao neki, da on jedini ne promašuje penale, kao što vi niste promašivali u Partizanu. Bibras Natho je vrlo zanimljiv tip. On je Čerkez. To je prvi musliman koji je kapitan reprezentacije Izraela. To se retko dešava. Zanimljiv je igrač i teško će Partizan da u narednom periodu naći igrača kao što je Natho. Takvog kvaliteta. Jer on je i fudbalski inteligentan i ovako privatno inteligentan čovek, zna da se ponaša, zna da pomogne mlađim igračima i Partizan zavisi u mnogim situacijama od njega. Ali on to ne koristi u negativnom smislu, sve u pozitivnom. Tako da, tačno je to, ali ima tu još igrača koji završavaju veliki posao. Samo kratko možda o njemu, kažu da mu sviđa Beograd, a razmišlja čak i da ostane da živi u Beogradu. Koliko znam, on je kupio stan ovde u Beogradu i da li razmišlja, to ne znam, ali kupio je stan ovde u Beogradu, tako da verovatno deca mu idu, ima tri sina, deca mu idu već ovde u školu, tako da je moguće da on nastavi život, ali, Bože moj, Beograd je lep grad, ljudi se ovde prime sa strane. I samo još jedno pitanje o jednom strancu koji je sve iznenadio, sve zaprepastio, Diabate. Gde ga je Partizan pronašao da, mislim, takav instant kvalitet, čini se, dugo nismo videli da neko donese na naše... Pa Ika, i kad kažem Ika, Ilijev je pogodio sa dosta igrača. I sve ovo što se tiče stranaca, to je njegova zasluga pre svega i zasluga Rusmira koji je glavni skaut u fudbalskom klubu Partizan i to nastavlja sad Ivica Kralj. I Ivica Kralj je zadnjih godina dana bio skaut, tako da ta grupa Ivica Kralj, Ilijev i Rusmir, oni su našli Diabate, ali ima dosta igrača koji su mnogo dali već Partizanu kao stranci, Leonardo, Ricardo, da ih sad ne spominjem, Natho. Navijače verovatno prvo zanima hoće li Partizan moći i koliko će da zadrži Diabatea? Pa i opet moraju tu navijači da znaju, ako dođe ponuda za Diabatea, imate dve strane, za i protiv. Kad vi saberete sve šta dobijate, jer vi morate da, pre svega, da plaćate te igrače koji su u klubu, da plaćate radnu zajednicu, da sve to održavaju, nije to tako jeftino. Ja ne znam koliki je Partizanov budžet, ali sigurno je budžet gde mesečno vi morate da obezbedite veliku sumu novca. I sad morate da odlučite šta je za, šta je protiv. I ja se u to ne mešam. A kad govorite o tim budžetima, meni je uvijek zanimljivo. Vi ste nasledili Žarka Zečevića, s kojim ste odlični uvijek bili odnosima na mestu generalnog sekretara. Međutim, jako ste se kratko zadržali na toj poziciji? Zbog čega? Ja sam rekao da kad sam dolazio da ću se ja zadržati godinu dana. Generalno, kad je takva situacija kao što je bila da jedan Žarko Zečić posle 20 nešto godina napušta klub, logično je da uđe neko u klub ko poznaje strukturu. Ja sam u klubu od 88. godine i svi ti ljudi što rade u klubu, ja ih znam privatno i lično ih znam, tako da kad je me pitao da budem generalni sekretar, ja sam mu tada rekao ne, ja želim da budem trener. Kaže, pa dobro, onda to moraš da pričaš sa Nenadom Bjekovićem. Tako da faktički on me zamolio da budem generalni sekretar, da nastavim, da budem na to prirodni. Kad sam ga pitao što ja da budem generalni sekretar, toliko igrača, ti si izabrao baš mene. I on mi u jednoj situaciji rekao, kaže, ti od jednog dinara znaš da napraviš dva dinara. Znači, za nekoj priči će klubi napredovati posle njega.
Tako da ja sam prihvatio jednog godinu dana kad se završilo to sve. I šta ste videli? Kako uopšte, kako funkcioniš u našoj futbalski klubovi sa te pozicije kad gledate? Mogu li uopšte da budu profitabilni? Ma mogu, kako ne mogu, ali opet je poenta u priči da ti preneseš poruku navijačima kako klub može da bude pozitivno. Da forsira mlade igrače. Forsiranje mladih igrača, onda navijači ne smeju da ne bi trebalo da računaju da će stalno biti Liga Evrope, Liga šampiona, da će Partizan stalno biti prvi i drugi. Znači morate da rizikuje da te pustite te mlade igrače da igraju, pa za 2-3 godine možda će to biti jednog dana nove Partizanove bebe. Ali to moraju ljudi da shvate. Ali kod nas trenutno nije ta situacija da neko shvate na taj način. Kad će to biti? Ja kažem, rekao sam u najavi, nema, delujete kao da nikakav pritisak vas ne dotiče, međutim imali pritisk? Ne. Morate vi da objašnjavate igračima, ne znam, Ostoja Mijailović, Vučelić, Vazura, ili ih to zanima? Ja sam im preneo informaciju šta se dešava, jer normalno momci gledaju kao što svi gledaju i čitaju. Ja sam im samo preneo informaciju da to ne treba njih da opterećuje, da je to politika, da će ljudi tu da sednu jednog dana, verovatno da se dogovore, ako se ne dogovore, oni imaju svoje ugovore. Kad su me pitali da navijači da dođu na stadion, ja da zovem navijače mogu, ali navijači će da osete da li trebaju da dođu u većem broju, da podrže momke naše, da izađemo na ovaj utakmicu kao što je bilo pre dva dana protiv Čukaričko, da izađemo na utakmicu, da odradimo svoj posao najbolje što možemo, ali da li će to okolo biti malo bolje ili malo lošije, to ne treba nas da opterećuje. A možemo li mi doći do toga, vi ste, pominjemo to, imali sjajnu karijeru fudbalsku u Škotskoj i tamo je odlazak na utakmicu prestiž. Ima neka anegdota gde kažu da ste da vam je neki navijač iz Kilman Roka zaplakao kad ste mu dali kartu za utakmicu. Može li to vreme da dođe kod nas? A može, jednog dana će doći, kad će doći, to ja ne znam, ali to zavisi od mnogo stvari. To zavisi pre svega i od države, na koji način će da reguliše te odnose u našem sportu, pre svega u fudbalu. Tako da sve to može da se sredi. Koliko će proći vremena da se to sredi, ja mislim puno. Ali generalno to što mi pričate za Škotsku, to je istina. Znači on je navijač Rangersa, nije mogao da dođe do karte Rangers Celtic na Ibroxu dugo, dugo godina. Mi smo dobijali te neke karte, pa sam mu ja dao i on je bukvalno zaplakao čovjek. Jer je poslije toliko godina otišao da gleda njegov klub protiv Celtica na Ibrox Parku. Tamo su redovi čekanja za kartu. Pa ne, oni imaju te pretplatne karte i to se proda, mislim proda. Nastavi se to od prošle godine u jednom danu. U igrom slučaju, ako neko umre, onda imate pravo da prebacite na drugo. Ali morate da pitate svoju porodicu. Porodicu morate da pitate od tog što je nosio pretplatnu kartu, da li oni dozvoljavaju da se proda pretplatna karta ili oni kao porodice nastave. Mada, kod nas je jasan recept kako da se navijači vrate stadion i dobiju veru u fudbal. Samo treba da napravimo uspeh sada u Kataru. Hoćemo li? Pa dobro, ali generalno navijači treba da osete i navijači su ti koji prepoznaju neke pozitivne stvari, neka dođu. Sad ja da zovem navijača, ajde dođite, dođite, to... Šta ćemo da uradimo u Kataru? To vas pitam. Vrlo jedno specifično takmičenje. Vi ste, čini mi se, bili u Kataru kad je Jokanović bio trener. Kako vam je to delovalo? To je prvi put će praktično u jednom gradu, svi će biti tu mjesec dana, futbaleri, navijači, u vrlo jednoj specifičnoj okolnosti. Specifično. Ma da, alkohol su sad dozvolili, možda bude opuštenije. Jesu alkohol i ko zna šta još su dozvolili, ali bit će specifično zato što u jednom gradu toliko reprezentacija, toliko navijača, kako će oni to da organizuju, ne znam. Ali mi imamo očigledno talentovnu reprezentaciju, igrači koji igraju u svojim klubovima, imamo trenera koji je isto rasterećen, koji zna da sve to predstavi igračima, zna da ih opusti, ali opet moraju ljudi da znaju da je to totalno drugačije, to je turnirsko takmičenje. Tu je ne znam koliko dana bitisanja u jednom hotelu ili će menjati hotele. To je mnogo doručaka zajedno, mnogo ručkova, večera. Tako da igrači će se... Nam to odgovara ili ne? Mislim, čini se sa strane gledajući da je Dragan Stojković napravio takvu atmosferu da je to, da bi tako nešto moglo da nam odgovara. Ali da li je to tako zaista? Jeste, atmosfera je super, ali to je turnijsko takmičenje i ove reprezentacije. Tamo što su otišli, oni isto razmišljaju kao mi. I Brazili, i Švajcarci, i Kostarika, i oni razmišljaju, igrajući protiv Srbije, da će možda neki bod uzeti. Tako da je izuzetno teško, ali imamo atmosferu koja je trenutno super, imamo igrače i opet zavisi od prve utakmice šta ćemo raditi sa Brazilom i onda se nastavlja se nekako... Subotu su od Bekašice pokazali kako treba sa Brazilom, sad samo to... Dobro, samo to. Ja sam im poželeo sreću, kako se zove, pred utakmicu i oni su doneli zlato.
to. I za kraj, samo jedno pitanje. Kažu da niste samo uspešni kao futbalski trener, nego i još jednom novom sportu, koja je mešavina, mislim, na padel. Sad me tu zanima, su bolji Zvezdaši ili Partizanovci? Znam da igrate to i protiv Pjanovića, protiv Vidića. Deki Stanković je igrao to. Deki Stanković je igrao dok nije otišao, nije do duše igrao stalno s nama. Ali sad u zadnje vreme, pošto se to počelo pričati o padelu, dosta gubim od Bate Mirkovića. Barakide Mirkovića dosta gubim, ali Nemanja i Pjani su izuzetno talentovani, tako da... Mlađi su dosta od vas, tako pa da možda, vreme... Ja ne mogu generalno, i danas su mi rekli da ja ne mogu generalno na tri fronta, pošto imamo Evropu, prvenstvo i padel, pa su mi rekli malo da se odmorim. Hvala vam, gospodine Petrić. Poštovani gledalci, bio je to Gordan Petrić, čovjek koji je preporodio Partizan. Vama hvala na pažnji što ste nas gledali, prijatno večer.